Dobro jutro, Đedović, dobro jutro gledalcima. Anita, na početku realitija, drska bezobrazna, zaljubljena Markovića, branih je od cele kuće. Nije bitno kako i zbog čega smo se razišle. Nemamo komunikaciju, što je i dobro, osim čao, čao. Ne svađamo se, ne vređamo se, to je najbitnije. Šta ti radiš, to mene ne interesuje, to je tvoj život. Ja, dok sam imala potrebu da ti govorim šta ne treba da radiš, donekle si slušala, znam da si bila jako zaljubljena u Markovića. Kupila si me u to vreme, kada su se svi smejali da plačeš zbog njega, a ja nikad neću zaboraviti taj mali žuti auto od tvog sina Alekseja, koji je se držala u ruci i zbog njega plakala. Šta radiš, sebi radiš? Imao je ko da te vaspitava. Možda će jednog dana shvatiti. Tvoj život, tvoja stvar. Toliko. Što se tiče Bilala, kako se vreme okreni i promeni, neverovatna stvar. Kada je ušao, bio mi je jako antipatičan, iritantan. Čak sam se i zbog Anite posveđala u to vreme s njim. A evo sada, u stvari ubrzo, nakon toga, smo postali jako dobri, imamo neke naše priče, imamo neke naše stvari za koje niko ne zna osim nas dvoje, imamo zajedničke prijatelje u Sarajevu, upoznajem ih ovih putem. On je prema meni od početka, u stvari, ono postao Anita i kad je bio taj problem, nije važno, do dana današnjeg, uvek isti, poštuje me, čak mi je neki dan spremio doručak, uvek imamo naše neke fine teme. Neverovatno, mlad dečko, toliko inteligentan da može da razgovara na svim nivoima. Tako da se meni bila jako dopada i kao reality igrač. Da, jedan mi je od favorita. Tako da želim ti da uspeš u svojim ciljevima i namerama. Šta radiš sa devojkama, to me ne zanima. To je tvoja stvar. Mislim da je više ponižavajuće za devojke to što one rade s tobom nego ti. Ipak, od pamtiveka muškarcima se donekle to i prašta. Tako da ću ovog puta poslati Anitu, ostaviti Bilalu. Hvala, Zorica. Sanja, izvoli. Dobro večer, poštovani gledaoci. Pa slabi smo sa vremenom i Bilala sam nominovala i prošle nedelje. Moje mišljenje o njemu je nepromenjeno. Sada, da li mi se mišljenje malo promenilo povodom njegovih dela u prethodnoj nedelji, to ću zadržati za sebe jer ničim nije zaslužio da ga komentarišem negativno. Hoću da kažem da u svakom njegovom gestu uvek vidim neku dobru nameru i kada sam ja u pitanju, kada je moja veza s Markom. I hoću da kažem da mi je iskreno žao što posle prošle nedeljne nominacije sam ga u toku svađe s Markom spomenula na vrlo vulgaran način i sada mi to ne dozvoljava više da s njim imam nekakvu komunikaciju normalnu kakvu sam imala do tad, jer posle te izgovorene rečenice bilo bi mi neprijatno da pričam s njim na bilo koji način, tako će i ostati. O Aniti imam ok mišljenje, ništa specijalno. Mislim da će se situacija njene razvijati tek, pa ću onda imati prilike da komentarišem ta dela. Ona prethodna sam komentarisala i tekako. Naš odnos je ok korektan. Ja ću poslati Anitu, zadržat ću Bilala. Hvala, Sanja, tako se nominuje. Neću, izvoliti. Dobro, Marko, pa ja bih isto rekao što sam rekao i prošle nedelje za Bilala. Za Bilala svakako mislim da je dobar reality igrač i da može mnogo toga da uradi ovde. Smatram da neke stvari ne treba da radi ovde u smislu na silu i neki loš reality moment koji ima ovde. Smatram da je inteligentan, da treba da komentariše kao što komentariše i uvek. Što se tiče Anite, za Anite sam već sve rekao, mislim da je dobro čudno, da nema lošu dušu, da je jednostavno tako neiskvarena, ali u pojedinim situacijama i on ima taj reality mod koji ne treba koji ne treba ovdje da koristi, treba da bude iskrena, ne treba da se folira. Smatram da folira i taj odnos sa materom, smatram da se mnogo ponizilo u odnosima sa muškarcima, smatram da će vremenom da koriguje sve te svoje greške i da će vremenom, kako bude odrasla kao što će odrasti ja kao i Bilal, da postanemo mnogo bolji ljudi. Tako da oboje trenutno imam jako lepo mišljenje. Što se tiče ovih trenutnih situacija, komentarice se ćemo na pretresu nedelje, pitanjima gledalce i sl. Ostavit ću sad ovog puta Anitu, a poslaću Bilala. Hvala, Neco. Žena, izvoli. Dobroveče, Marko. Dobroveče. Ja samo pre nego što nominujem, moram da napomenem da ja imam 38 godine i Nitina mama je mlađa od mene godinu dana. Tako da ja pogled na ovu nominaciju imam sa te tačke gledešte, moja prizma viđenja na ovo dvoje mladih ljudi. Mogu komentarisati isključivo tako. Nije prirodno da ja budem prijatelj i drug sa Bilalom. Tiho!
i Anitom. Ja sam ćutala kad si ti pričao, Miljana. Da ćutim, da. Nije prirodno da ja budem drugarice i prijateljica Anitom. Ko priča, ljudi? Prirodno je da mi neko bude drag, više drag i manje drag, tako da će moja nominacija biti u tom kontekstu. Što se tiče, evo da krenem Anite, ja sam i prošli put rekla, ja imam reči hvale za nju, devojka je lepa, zgodna, postupke njene u kući neću komentarisati, jer i prošli put sam rekla da ona ima majku koja treba da iskrene pažnju na neke stvari sa kojima se ja ne slažem ovde. S tim što smatram da i te kako treba da iskoristi na ubuduće ovaj reality projekat da se pokaže u nekom malo boljem svetlu, jer smatram da imaš da pokažeš i neke druge kvalitete. Što se tiče Bilala, Bilal mi je vrlo simpatičan, jedan mlad momak. Pozdrav ovim putem za Bilalovu podršku. Hvala. Pozdrav, da. I mislim da dobro igra ovaj reality. Da mu ide od ruke, nemamo vremena, moramo da se slušamo. Provocira na jedan vrlo suptilan i fin način. Dosta ukućen ovde, neću ih imenovati. Jedan evo od dotičnih sedi tamo na sofi, zove se Ćofi. Nastavi tako, reality ti ide odlično. Jedino što bih ti zamerila je to da imaš malo više poštovanja prema ženama. Da li su mlade, da li su starije, to je jedina moja zamerka u kući. I da nastavi sve kao što si radio i do sada. Poslaću Bilala zato što mi je manje drag nego Anita, Anitu ću ostaviti. Hvala, Žana. Marko Marković. Marko. Dobro jutro, dobro jutro, ma. Dobro jutro, ma.